takve sezone odlučili prijaviti u naš show. Pogledajmo kako su prošli. Mi smo Mirna Janeš i Željko Janeš Žan. Prijavili smo se na Super Talent jer se godinama bavimo glazbom i shvatili smo da je sada upravo savršeno vrijeme da pokažemo svoj talent. Suprugu sam upoznao u jednoj skupini koja se zvala Goranski snjegovi iz Delnica. Radili smo obrade Bob Dylana, onda lagano uz glazbu, na kraju postala mi supruga, tu je sada je kćerkica. Jednostavno njenim rođenjem oslobodio se u nama taj nekakav strah ili trema pred prijavom na show takvog tipa. I upravo izvodimo Any Song, to je Staninu pjesmu John Denvera i posvećujemo je njoj naravno. Prije svega čestitke vašem suprugu koji vas je divno pratio na klavijaturama. Zaista ste divno svirali i osjeti se i vidi da imate tu jednu zajedničku energiju i prekrasnu zajedničku priču, ali možda nedovoljno upečatljivo, možda premirno, možda manjak nekakve ono energije prema publici, prema van. Ja kažem da. Ti kažeš da. Ja kažem ne. Ovo sigurno nije za ne, ovo je više za da. Zato kažem da. Znači, dva dana nade za dalje. Hvala vam puno. Hvala.